Da li je nešto konačno počelo se dešava na nivou zaštite životne sredine u Srbiji? Nakon tri meseca aktivizma kroz našu emisiju stižemo I do epicentra svih odluka vezanih za očuvanje prirode, kabineta ministra. Šta ministarstvo vidi kao trenutno najveći problem u životnoj sredini? Mi smo uspeli da donesemo veoma kvalitetne zakone I sada radimo na gomili uredbi I pravilnika koji bi trebali da postave sistem što se tiče upravljanja svim vrstama otpada, doneli smo zakon o hemikalijama, zaštiti prirode, zaštiti životne sredine, nečemu što bi trebalo da je sistem borbe protiv buke, protiv zagađenja vazduha, vode itd. Dakle, zaokružili smo jedan ceo sistem I moram da kažem, doprineli da srpsko zakonodavstvo u ovom trenutku bude potpuno komplementarno zakonodavstvo Evropske unije, naravno, sad nas čeka da sve to implementiramo, ali mislim da će stanje životne sredine biti značajnije, bolje, zahvaljujući tome. Takođe smo pokrenuli ovu veoma ambicioznu akciju Očistimo Srbiju. Uspeli smo da se povežemo sa svim opštinama u Srbiji. Ta budžetska sredstva koje su dosta skromna smo uspeli da preraspodelimo na jedan pošten način I da u ovoj godini zaista u svakoj opštini se oseti jedna dobrobit I za promociju životne sredine, za podizanje svesti I za konkretne akcije koje bi trebale da počiste sve ono što je stvarano decenijama unazad I koje je stvorilo veoma ružnu sliku o Srbiji kao jednoj prljavoj zapuštenoj zemlji I što je nažalost I tekako opteretilo našu životnu sredinu. Svakodnevno se radi jako mnogo stvari koje se nažalost ne vide, ali koje podrazumevaju dobre kontakte sa industrijom I sa velikim brojem firmi I investitora koji žele da dođu u Srbiju, pogotovo u industriji reciklaže, otvore nova radna mesta. Mi ćemo samo ove godine vratno imati nekoliko hiljada radnih mesta, što je svako veliki doprinos I uspeh s obzirom na tešku finansijsku situaciju u svetu I tešku godinu u Srbiji. Mi ćemo kroz zakon o fondu za životnu sredinu formirati jedan moćan fond iz koga će suštini mnoge ekološke akcije finansirati u budućnosti koji će se puniti kroz različite takse za reciklažu koje bi trebale da se naplaćaju zbog toga što stvaramo sistem gde će bukvalno svaka stvar koju se uvozi ili proizvede na teritoriju Srbije morati jednom da se reciklira u budućnosti. A ja uvek navijam da se povećavaju sredstva za životnu sredinu, za nauku, za obrazovanje. Mislim da su to razvojne grane našeg sistema koji trebaju stvari doprinesu boljem životu svih. Šta se krije iza jedne najlon kese? Naftna bušotina. Zapravo mnogo njih. Šalju naftu preko naftovoda sve do rafinerije gde se pretvara u polijetilen, glavnu sirovinu koju koristi fabrika kes. Kamionima se razvoze po prodavnicama, a potom I deponijama, zatrpavajući nas sve više I više. Zato koristite Ceger, mnogo ekonomičniji, lepši I brže razgradljiv. Ćao, ja sam Oliver, vi gledate Exit u pokretu, a moj omiljeni bend je Van Gogh. Noćas mi smo tu, zbog vas. Svaki vaš kuk, mi pravimo zvuk, mi smo tu Da trezemo grad I zato nemoj da stanete, nemoj da stanete Noćas mi smo tu, zbog vas Danas svaki vaš kuk, mi pravimo zvuk, mi smo tu Da trezemo grad I zato nemoj da stanete, nemoj, nemoj da stanete Ukoliko nastavimo da konzumiramo I bacamo ovim tempom, a ništa ne radimo po tom pitanju, postoji velika verovatnoća da ćemo se ugušiti u sopstvenom smeću. Ministarstvo radi na tome, ali ne može ništa bez svakog od nas. You know you want it. Come and get it. Madonna, uživo u Beogradu. Stikljeni Sweet Tour, 24. avgust, Ušće, Madonna I specijalni gost Paul Oakenfold. Karte u prodaji na geekstix.com I u filijalama Erste Bank. Madonna, u produkciji Live Nation and State of Exit. Više informacija na madonna.com, album Hard Candy u prodaji.